I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo linearnu jednačinu x minus 8 kroz 5 plus 8 petine daje jednako minus x kroz 3. Ovu jednačinu rešavamo tako što ćemo sve više i više da je uprošćavamo dok ne dobijemo oblik da je sa leve strane jednakosti x, a sa desne njeno rešenje. Da vidimo šta nama ovde smeta u ovoj načini da bi ona izgledala prostije. Smeta nam to zato što imamo ovde razlomke. Gledajte, imamo tri razlomka. Šta će nama razlomci? Znači, mi želimo jednostavno nekako da ih sotarasimo. Njih možemo da sotarasimo tako što celu jednačinu ćemo množiti sa najmanjim zajedničkim za sve ono dole što vidimo u razlomcima. Znači, dole imamo peticu, peticu i trojku. Dakle, najmanji zajednički za peticu, peticu i trojku bi zapravo bio proizvod 5 puta 3, odnosno 15. Znači, celo jednačinu umnožimo sa 15, svaki od ovih članova, dakle, bit će 15 puta x minus 8 kroz 5, plus 8 petine također množimo sa 15, 15 puta 8 petine, da je jednako 15 puta. Ovde ćemo sada morati da stavimo zagradu zbog ovog minusa, minus x kroz 3. Ako želite da izbegnete stavljanje te zagrade, ne morate da množite sa 15 sa leve strane, nego možete da pomnožite sa desne strane. Ali dobro, ajde, neka ostane ovako. Ovde sad možemo skratimo 15 i 5 sa 5, ostaće ovde 1, ovde 3, i ostaje nam 3, ovde je bio znak puta, puta x minus 8, plus, obratite ovde pažnju, znači 95% učenika koji greši prilikom rada nekog ovakvog zadatka, greši baš na ovom delu. A to je deo gde izostavimo zagrade. Znači, čim se ovde ukida razlomak, obraćamo pažnju, ova trojka i ovo puta na šta se odnosi. Ako ostavimo samo ovako, ispada da tu trojku i ovo puta što smo imali, da se odnosi samo na ovo x. A zapravo ta trojka, ona množi sve ovo gore što je bilo iznad razlomačke crte. Tako da bi to ostalo nepromenjeno, mora da se stavi zagrada, jer ta trojka će množiti x, ali ta trojka će množiti i minus 8, što izostavljanjem zagrada neće biti i dobit ćemo nešto što je pogrešno i na kraju kad nastavimo da radimo zadatak, bit će pogrešan. Ovde možemo da skratimo 15 i 5 sa 5, ovde će ostati 1, ovde 3, dakle ostaće nam 3 puta 8 da je jednako, ovde imamo 15 i 3, možemo da iskratimo sa 3, ovde će ostati 1, ovde 5, dakle imat ćemo 5 puta minus x u zagradi, obavezno zagradu zato što imamo puta i minus. Sad ovde se oslobađamo ove zagrade, oslobađamo se i ove zagrade nam smetaju, zašto sada da imamo zagrade u našoj načini, dakle množimo ovu trojku x, bit će 3x, množimo trojku i minus 8, 3 puta minus 8 je minus 24, plus 3 puta 8 je 24, da je jednako 5 puta minus x, znak će biti minus 5x, pišemo, nemojte da pišete recimo x puta 5 ili tako nešto, uvek kada pomnožite prvo neka bude prvi, odnosno koeficijent, pa onda promenljiva. Ovde možemo da anuliramo minus 24 plus 24 i ostaće nam da je 3x jednako minus 5x. Sada želimo sve x-ove da vidimo sa leve strane, pa ćemo ovo minus 5x da prebacimo sa leve strane. Čim ga mi prebacujemo sa leve strane, menjamo se znak, više nije minus 5x, nego će biti plus 5x i to je jednako nuli. 3x plus 5x ukupno je 8x, da je jednako nuli, između osmice x je znak puta, x će biti jednako 0 podeljeno sa 8, ovde dobijamo da x je jednako 0 podeljeno sa 8, da je 0, kad nemamo ništa, pa delimo na 8 delova, svako od tih kojima dajemo će dobiti ništa, odnosno 0. Ovde isto je ova jednačina i njeno rešavanje čest izvor grešaka, jer
mnogi mogu da pišu ovu jednačinu da je dalje jednako x jednako 0 puta 8 ili 8 puta 0, što u ovom slučaju ćete i dobiti tačno rešenje, jer opet se dobija 0, ali je to netačno. A mnogo veća greška je da napišete umjesto 0 podeljeno sa 8, da napišete 8 podeljeno sa 0 ili u razlomku 8 kroz 0, dakle to je katastrofalna greška, matematički totalno neispravno, ne sme da se deli sa nulom, dakle pazite, čest izvor grešaka je rešavanje ove jednačine. To je to što se tiče ovog videa, dakle jednačinu rešavamo iz ovog oblika, svodimo na oblik da sa leve strane nam ostane x, sa desne njeno rešenje. Trudite se odmah da sve stvari koje vam komplikuju jednačinu odmah sređujete tako da jednačina bude uprošćena. Ovde skidamo razlomke, ubrzo skidamo zagradu, ako imamo neke brojeve da sabiramo, oduzimamo, nešto da se anulira, slobodno to radite. Onda kad to sredimo, nepoznati idu obično na levu stranu, poznate na desnu i dobijete ovako konačno rešenje načine. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal i da podelite ovaj video sa vašim drugovima i prijateljima. Mi se uskoro vidimo sa nekim sličnim zadacima iz ove oblasti. To je sve za sada, pozdrav i sve najbolje.